muzički do kraja godine. Puno planova, puno posla. Imam značajan, jedan veoma značajan koncert u Sava centru 10. oktobra. Gala koncert. Sutra ćemo o tome malo pričati. Drago mi je da ću okupiti neke drage ljude na svom koncertu i da ću obeležiti neverovatnih 40 godina na sceni. Ali Sava centar? Sava centar je moje, moje, kako da kažem, moje koncertno svetilište. Tamo sam ja mnogo koncerata odradio i vjerujem da će ovaj biti isto veoma, veoma, veoma zanimljiv i značajan. Kaže 40 godina, da li ti malo, kakvu emociju, da li se zapitaš kako je tako brzo prošlo? Ja sam zahvalan Bogu što sam živ i zdrav i što mogu još uvijek da putujem i da sviram, što me noge i ruke drže i mozak i kako da kažem, i što me duša još uvijek drži, da mogu da sviram i da mogu i dalje da putujem. Ovog leta sam imao, auto mi je prevrtelo 15.000 km, a svirao sam 22 koncerta po celom regionu i evo malo dolazim k sebi i spremam se za taj veliki event koji će biti 10. oktobra u Sava centru. Da li postoji ipak neka neispunjena želja ili malo neskreno to da pitam? Ne. Stalno postoje neke želje i stalno postoje neki planovi, ali ne smijem biti neskroman. Moram biti skroman i moram biti sretan sa svim ovim što sam uradio i sa ono što imam živu zdravu familiju oko sebe i mogu da teram još dalje.